Rak grlića materice je drugi najčešći karcinom kod žena posle karcinoma dojke. Iako je karcinom grlića materice bolest koja se može sprečiti, nažalost, prema podacima Instituta Batut u Srbiji, od ove bolesti godišnje premine između 300 i 900 žena. Da li je karcinom grlića materice polno prenosiva bolest, čiji je glavni uzročnik HPV infekcija? Naš gost ovoga jutra je dr. Igor Jeremić, specijalista ginekologije i akušerstva, koji se poslednjih 15 godina posvetio borbi protiv HPV infekcije, traženju novih terapijskih rešenja, koja se posebno odnose na mlade devojke koje nisu rađale. Dobro jutro. Dobro jutro. Dosta toga smo rekli u najavi, ali sada pazite, ako vežemo ovu priču koju smo malo preslušali u jutarnjem programu, a tiče se veštačke inteligencije, znači idemo negde u neki 23. vek, a sa ovim stvarima se podsjećamo da smo daleko iza 21. Kako vi gledate na to? Pa ja gledam drugačije, znate, počeću temu ovako. Sve ono što je bilo karakteristično za karcinom grlića materice pre 20 i 30 godina, za žene od 40 i 50 godina starosti, sad je to karakteristično, mislim, u pravcu kliničke slike za devojke između 20, 30 i ispod 20 godina. A zašto je to tako? Pa zato što se mnogo toga promenilo. Prvo, način života, uopšte pristup na životu, brzina kojom se živi. Ali nije problem što se to promenilo. Problem je u tome što ja stalno pričam da smo mi ostali, ne ja lično, to ću vam danas i reći i objasniti, nego 90% ginekologa je ostalo na tom dijagnostičkom i terapijskom tretmanu koji je bio karakterističan za pre 30-40 godina. Vi sigurno znate, žena ste i koja ide na ginekološke preglede i redovno vam kažu pa imate neku ranicu, je li tako, na grliću? To je najčešći pojam koji ginekolog koristi. Je li tako? Pa verovatno, ne znam, meni to nije rekao. Da, ranica na grliću materice. Sada, znate kako, to su govorili moje majci, to i danas govore, jer 90% danas ginekologa, perinatologa koji se bave trudnoćom, koji se bave fertilitetom, sterilitetom, vrlo malo pažnje obraćaju na HPV infekciju. Nema nikakve ranice. Kako? Čekajte da krenemo od početka. Kako do nje dolazi? Ko je taj ko može da se inficira njome? Zašto mi pričamo o toj injekciji koja bi poboljšala kvalitet života, odnosno došlo do toga da se ne pojavlja? HPV infekcija se prenosi jednim nezaštićenim seksualnim kontaktom. Znači, šta se dešava? Devojka može da izgubi nevinost u svojoj 17., 16., 18. godini i shodno onome što sam malo pre rekao, za 6 do 12 meseci može već da ima tešku prekancerozu na grliću. Nekada je ta priča bila da to treba prođe 5 godina. Danas je samo 6 do 12 meseci dovoljno. Jer je maligni potencijal HPV virusa danas za 10 do 20 puta veći i bukvalno HPV infekcija kod tako mladih devojaka napreduje poput oluje. I ja dolazim i majke sa devojčicama od 17 godina, koje kada pogledam, to su strašne slike kolposkopske, ili kolposkopski pregled osnova za dijagnostiku HPV infekcije, a ne papa test. I kada pogledam to, vidim strašne slike, kada uradim određenu intervenciju koju radim jedini u svetu, ja dobijem histopatološku dijagnozu teške prekanceroze kod devojčice od 18 godina. A znate šta to znači u prevodu? Znači da je ta devojka od 18 godina ne 1 mm od karcinoma i u vremensko periodu otprilike 6 do 12 meseci. I šta je znači sada, šta je ono što je najispravnije uraditi kada imate dete i kada imate i žensko i muško dete, vi onda kažete šta? Moji potezi su ovi ili ovi? Ja ću vam nešto reći. Evo, na primjer, ja sam doveo papir sa američkih sajtova gde pišu ono o čemu ja pričam. Kaže, koliko često se radi papa test? Pa sad pogledajte, pre 21. godine ovde piše ne treba ako nisu seksualno aktivni, da se prvo razumemo. Mislim, ovo je priča o nekom vremenu, opet kažemo, pre 30-40 godina. Mi znamo, možemo da se lažemo, ali danas su mladi aktivni u svojoj 14. 15. 16. godini, je li tako? I ako ta devojka zaradi u tom periodu HPV virus seksualnim kontaktom, znači ona do ove 21. godine može uveliko da ima tešku prekancerozu, a ja sam imao devojčicu od 17,5 godina sa karcinomom. Zatim kažu, kada je seksualno aktivna do 21. radi se papa test svake 3 godine. Znate koji je to period 3 godine za HPV infekciju kod mlade devojke? To je dovoljan period da se napravi karcinom grlića materice. Ove nedelje sam, ovog meseca sam imao 6 karcinoma. U Batutu pričaju da, na primjer, karcinom grlića materice je karakteristična za žene između 50 i 60. godine. Imao sam samo dve žene preko 50 godina starosti, jednu između 40 i 50 i tri žene između 30 i 40 godina sa karcinomom grlića materice.
Svake nedelje ima po jednu devojčicu od 20 i 19 godina sa teškom prekancerozom i svake nedelje imam 4 do 5 devojaka između 20 i 30 godine sa teškim prekancerozom. Pa su radile papa test. Kako izgleda ta njihova istorija? Sad ću vam reći. Papa test je uredan kod 70% žena koje imaju tešku prekancerozu, kod mladih devojaka. Kod ovih žena koje imaju 6 karcinoma koje sam nabrao, 4 su imale uredan papa test. Zato je ono što pričam, što sam u početku najavio. Papa test je dobar, ali to više nije u današnje vreme merodavna metoda da se dijagnostikuje karcinom grlića materice, uopšte prekanceroze i početna HPV infekcija. Osnov svega je kolposkopija. To je ono što se izbegava u Evropi. Pacijentkinje mi dolaze iz cele Evropi i Amerike. Kada ih pitam, kažu, doktore, ne možemo da dođemo do kolposkopskog pregleda. Nama kažu, na svake 2-3 godine radimo papa test, kad dođemo u ozbiljno stanje, onda ide stani pani, ajmo da uradimo biopsiju, vidimo teška prekanceroza karcinom, ajmo sada da sređujemo to, ali to je već kasna faza, razumete? A čekajte, kako ta mlada devojka koja ima 17 godina uopšte sazna da ima bolove? Ne, pod jedan. HPV infekcija, ako čekate bilo kakve simptome, nema nikakvih simptoma. Ono što mladu devojku dovodi kod ginekologa, dovode sasvim drugi simptomi. Po neki, upravo što ste rekli, bolovi, poremeći krvarenja, neka pojačan sekret. Niko od njih ne sumnja da ima bilo kakvu ozbiljnu HPV infekciju. I zato kada dođe kod ginekologa, njih 90% urade papa test i kažu, ma sve je to okej. Kod mene nije tako. Ja se bavim ovim 20 godina. Prvo što uradim je kolposkopski pregled, gde mogu da vidim početnu HPV infekciju ili nešto što se vidi na grliću poput patoloških kolposkopskih slika koji ukazuju na težinu HPV infekcije. To je moja linija vodilja u dijagnostici HPV infekcije. Vi na zapadu, dok dođete do kolposkopije, vi obično dođete i do karcinoma. Sve žene koje dolaze na urade, po 3 godine im na urade kolposkopiju. Evo vam drugi papir iz Amerike gde kaže, kad se pojavi askus ili papa 3, kaže, ponovite još 3 puta papa test. Znate kog? Pa onda kaže, uradite HPV tipizaciju, pa na kraju uradite kolposkopiju. A da vas pitamo, zašto mi gledamo Ameriku? Ne, zato što danas većina protokola, upravo to želim da vam kažem, se oslanja na protokole iz Amerike. Ja svake nedelje imam, ja sam predavao u Americi više puta, imam kolege sa kojima pričam. Ja svake nedelje imam 30 do 50 žena koje uradim kolposkopiju. Meni i moj kolega iz Amerike kad dolazim tamo kaže, ono što ti uradiš za mesec dana mi ne uradimo brzo za pola godine. A mi vama stavljamo protokole kako vi treba da lečite. Vam pameti je. Dajte da mi pomognemo, znači da zaokružimo priču, da kažemo da ne bi dolazili uopšte do vas i da ne bi se susretali sa takvim stvarima o kojima ste sada pričali. Injekcija ili ne, ili kako se zaštititi, ili kako sebe ne dovesti u situaciju. Pa ne možete danas da kažem da se zaštiti. Kondom je osnovno sredstvo zaštite, ali vi danas znate da mladi ljudi uopšte retko kad i koriste kondom u toku seksualnog odnosa. I zato i kažem da je jedan dovoljan. Vi danas kada dođe kod lekara tako mlada devojka ima promenu, prvo što kažu, niko ne kaže, hajdemo tu promenu da uklonimo, nešto što je loše da uklonimo. Nego kaže, hajde da pratimo tu promenu. I onda kažu, hajde da lečimo. HPV infekcija se ne leči. Ne postoje lekovi za HPV infekciju, da se razumemo. Pogotovo kod tih mladih devojaka gde ona napreduje za 6 do 12 meseci, može doći do teške prekanceroze. Zašto ne rade na grliću? Zato što postoje, plaše se da ne oštete taj grlić, znate. Da ne dođe do oštećenja, da ona sutra ne bi imala problema kada treba da zatrudni, kada treba da iznese tu trudnoću. Međutim, radim intervenciju koju sam napravio. To se zove radiotalasna lupa ekcizija koja je najbolja u svetu. Za 2 minuta uradim uklanjanje promene na grliću, nešto što se radi pandan konizaciji zbog koje moraš da ostaneš u bolnici. Kada uklonim tu promenu, nema nikakvog oštećenja niti suženja kanala. Jedini sam u svetu koji radi ovu intervenciju tokom trudnoći. Ako je ona sigurna da radim trudnicama, možete misliti koliko je sigurna i kod mladih devojaka. A vi s druge strane imate priču, dođe devojka, kaže ti si mlada, ajde malo radi na imunitetu, radi ovo, pa ćemo da ispratimo, nije to za sad strašno, ne trebamo da diramo. I prolazi vreme, nećeš ništa da diraš devojci 19, 20, 21 godinu. U 22. godini vidiš da je već nešto ozbiljno, već papa je pokazao promjenu i onda kažeš, e dobro, sad moramo da uradimo konizaciju. A znate šta znači konizacija? Skratiš grlić na pola i već si onemogućio sigurno u današnje vreme, s obzirom kako je teško ostati u drugom stanju, ti si već nju u 90% slučajeva već osudio da će vrlo teško ostati u drugom stanju. Sa vama ima mnogo tema, ali verujem da su mnogi koji treba da čuje da ovo čuli. Hvala što ste ovoga i otrebili. Hvala i vama. Da, mi pričamo.